Pozdravim sve prisutne goste. Ovako, mi smo poznati po mnogim anegdotama, ali ja ću vam izneti samo jednu, pošto nema mnogo vremena. Anegdota se zove Pijanka. Kaže, mi treba uzvičani, kao da smo zadojeni sa srećim. A ne, sa smo me kone sa srećivu. Pijemo i preručan, i poručan. I kad se neći za ženi, kad račujemo sina u vojsku, gor koja sad nema, sad nema vojsku. Kad neći umre, kad se za ženi, pa pijemo ju i od muku i od radosti. Al kad ju pinemo, razvršeni se, a odmah, kad razvršeni se jezik, pa ne možda li nići na dorati. I te preneći da nogu mene noc kola pre dan, da mu pomognem da pomerimo nekakav trup. I ode dopri nocka, zapinjamo, pršćamo, trupac i stoji. I ja se tako setimo kako je muka. Rekao, debe nocko, gde da podmažemo trupak malo? On se usmirao, seti se kako ja mislim. Kaže, ženo, gde donesi od lansku trupu? Donesi domaćica. Ši šesta se rečio, donese čaše, ja rekao, domaćice, donesi ti vrmi čaše te, ja i prijatelj smo stari ljudje, tresu mi se ručečeni koji spadaju da ih potrošimo, ona ih vrnu, ja i nocko trgnumo, po jednom so, puno ga do polovini. Pljunumo na šači, trupac se sam poveri, pa nego. I posle nocko, zadovoljan, ko sam mu pomogao, kaže, gde, sedi prijatelju, ja i ti, da se dovršimo šišeo. Mi osušimo toj šiše još jedno. Pa dan kratak, poče me da pada mrak pred oči, ja rekao, nocko, ja si mora igra doma. Kaže, nocko, dobro, ti si ide, jer ja moram da nam je radim skoku, ne mogu da ti spračujem. Kaže, nema preko, nema veze. Ču si idem ja po lg, pa ču stignem. I ja po lg, po lg. Lovu pred nogu do centar selo, ali na dalje ne umem da idem. I vrznu se ja tu malko, vidim neka mladinja tuva igre u futbal, ja i okru, rekao, deca, dojdete vam čas. Oni pridoše, rekao, znajte li deca kude je kuća na Manu Lužvičku? Oni se nasmejaše, rekoše, pa ti si Manu Lužvički. Pa rekao, ja znam kuj sam, nego ne znam kude mi je kuća. Ništa. Smijaše, kao vidite kasa isto. Alba tiše me pod ruku i odnaša na dom. I ja dom, na kapiju, lezo u kuću. Žena kako me dočekala, toj dani ne pričam uopšte. Na lom me napravi. I den denes mi prigovara kako sam si zavrvil šubanu pri nocku. Kažem, ne bre ženo, da idem paj pri nocku da si uzem šubanu, to ona kaže, sedi si doma. Sedi si, nema ti ješ pri nocku. Za kako će na prazno grne poklopka. I teka, nego čujem ja koji dana nešto se priča dole po gimnaziju. Kažu bre, oče maturanti nekakve pare traže iz opštino, ja ne znam šta se tu dešava, vidim. Opština običava novi prvaci para, ali da maturanti nema, sa što za maturanti nema i čujem, oni se organizuju. Oče da prave nekakav protestni skup, došli na protestu, da traže stipendije, traže pare. Da prave haos po babušnicu, ja kažem, ljudi be, tako nemoj da se brukamo sad. Znam lično predsjednika, će ga pitamo, će ga lepo zamolimo, ja kažem, znam da lično to je dobar čovjek, bre, što je dobro, će da mi ispuni kako potražimo, stvarno, kad god neko potražimo, čovjek ispuni, što jesi, jesi, ja, te kad sam izmiril, tako da, predsjedniče, ne sekirajte se. Ja ne sumnjam da će on to da ispuni to što mi budemo tražili. I uglavnom da ne dužim ja mnogo, želim vam prijatno večer i prijatnu večer. Hvala.